sa vladom Srbije u ime tehničke škole ja sam potpisao ugovor o donaciji za kupovinu industrijske CNC glodalice koja nam je falila. Mi već imamo industrijski CNC strug, imamo neke mašine koje smo sami automatizovali i sa ovim smo kompletni. To nije jedini način na koji se mi opremamo u ovim, da kažem, nesvakidašnjim vremenima. Grad Pirot je uplatio 740.000 dinara koje ćemo koristiti za kupovinu računara kako bi obezbedili brzi internet i računari video BIM u svakoj učionici školi i dalje podigli kvalitet nastave na taj način. Takođe, na redu je tender za opremanje škole u vrednosti od 70.000 evra koji prati onaj tender koji je bio ranije kada je škola adaptirana. 800 metara kvadratnih je izgrađeno i adaptirano i sad sve to treba opremiti. I što se tiče obrazovanja odraslih, pošto je tehnička škola postala centar za obrazovanje odraslih, da bi sarađivala sa privredom u onom segmentu gde ne može preko formalnog obrazovanja i ovih sferova koje imamo u školi, za to opremanje je predviđeno 400.000 evra. I mi smo tu u pregovorima da dobijemo i tu opremu. Znači, da. Privreda je naš prioritet. Privreda i široko obrazovanje svakog našeg učenika. Svaki naš učenik ima mogućnost da stekne jedno veoma široko obrazovanje u našoj školi. Ja sam tu zahvalan na angažovanju opšte obrazovnih profesora koji odlično rade svoj posao.